Pa jedno 15 godina. Zadnjih 15 godina, uglavnom papriku. Proizvodnjom karfiola se bavim, evo, druga godina. Papriku sam radio na 4 jutra, a karfiol na jutro i po. I to je posebna proizvodnja, pošto je tu bilo ječam. Tako da i to je interesantno, ipak se pokupe dve neke berbe, kakve takve. Tako da to je jedna dobra stvar u toj proizvodnji karfiola. Kod nas ima otkup, ima tri otkupna, ili čak četiri otkupna mesta. I na kupcijo normalno, ali kažem, ja, izgled kupljuje Krstuska paprika, zadruga Krstuska paprika, oni otkupljuju. Prošle godine David je ispao dobar, pa sam sad obnovio, sad je sve to samo David za sad. Tako da, evo, za sad je dobar. Mislim, ima velike glavice, tako da nije još berba pri kraju, ali mislim da će biti dobro. Šta je u suštini to što neki karfiol izdvaja od drugih i čini ga boljim od drugih? Dakle, vreme gajanja karfiola su ova naša tuga i žarka leta. Ranije nisu bila takva, pa i sama proizvodnja bila jednostavnija. Sada je mnogo zahtevnija upravo zbog tog toplog vremena. Karfiol to u suštini ne voli. Reakcija karfiola na to toplo vreme je veliko produženje vegetacije. Dakle, od nekih zacrtanih 75-80 dana, oni se produže na 110-120 dana. Karfioli imaju jednu osobinu, da u tom produženju vegetacije dugo stoje cvasti u maloj veličini, kao ping-pong lopćice ili veličine jajeta. A zatim se za 7-10 dana oni se povećaju do 1,5 kg. I lišće ne može da prati taj razvoj, cvas se otvara i onda dolazi do pojave gljivičnih obolenja, cvas postaje ljubičasta itd. itd. David daje tu sigurnost da produžava svega 5-7 dana od zacrtanog. Dakle, od svojih 75 dana planirane vegetacije, on ne prelazi 82-83 dana. Dakle, to je nešto na što proizvođači, ali i otkupljivači, mogu da računaju. I upravo ta karakteristika izdvaja David od ostalih hibrida. Evo, ja jesam zadovoljan, evo, prošle godine sam ga oprobao, bio je dobar. Ove godine sam samo njega stavio i preporučio sam još tu par ljudi koji su da je David, evo, pokazao se najbolji za sad. Pa ja mislim da će biti nekih 2 vagona bi trebalo biti, 20 tona, da. To je nekih 20 nešto hiljada biljaka. Kvaliteti su, ima, narasta velika glavica, ima dobar prinos, tako da to je to, mislim, beo je za sad, za sve dobar. I ima još jedna jako, jako važna stvar. Prva i najvažnija stvar je visoko kvalitetan rasad. Dakle, rasad, kada je prave veličine, kada je zdrav, kad se dobro rasadi, zalije odmah posle rasađivanja, već ste 50% posla obavili. Ako pri tome možemo, što je zaista zahtevno, malo i finansijski, ali na kraju se vrati, stavimo foliju, obavezno zalivanje kap po kap, tu smo još 20 do 30% posla obavili. Kvalitetna zaštita i dobra prihrana i, evo, manje više može se računati na visoke prinose. Neki potencijal prinosa po hektaru bi bio do 35 tona plative robe. To je baš onako maksimum, realnih su 31-32 tone. Za sad profitabilno nije baš, kao što matematika kaže, uvek ima nekih tu grešaka, ali je za sad profitabilno. Planovi su da proširim pa na jedno, možda čak i 3 jutra Davida, samo Davida, dok se ne nađe nešto bolje. On je ovde novo, ovo mu je tek druga komercijalna godina i već imamo najave za sledeću godinu da su ljudi za njega zainteresovani i mi ćemo naravno, pored same prodaje, gledati da ljudima izađemo u susret oko đubrenja, zaštite, obzirom na to da Syngenta kao kompanija ima mogućnosti da na taj način izađe u susret proizvođačima.